Imao je samo 6 godina kada je prodao prvi crtež i zaradio prvih 100 dinara. Od tada su prošle 4 godine. Nikola to ne radi iz hobija za džeparac. Naterala ga je nemaština i želja da pomogne mami kada je ostala bez posla. Ne smijem da se kupam jer nema uzemljenje, vata struja, pa moja mama treba da skuplja pare za to. Nikola sa mamom živi u 14 kvadrata. Uspeli su da poprave krov koji je prokišnjavao i naprave kupatilo, ali nedostaje mnogo toga. O stvarima koje su dostupne njegovim vršnjacima, Nikola trenutno samo sanja. Najviše je hteo da imam Sony dvojku i svoju sobu. Mnogi moji drugari su otputovali na skijanje i to na te planine, a ja bih volao, ali pošto nemamo para, pa ne možemo. Jedini siguran prihod je dečiji dodatak od oko 3000 dinara. Povremeni poslovi donesu koji dinar više, ali to je jedva dovoljno da se preživi. Kako može da se osjeća majka koja svom detetu ne može da priušti i da pruži to kao svaka druga deca da imaju? Kažem, sine, nekad kad budemo imali, da mama nađem posao, da radim, da ovo, da ono i tako da. I on je bio jednak zadovoljan sa svim što je imao, što sam mogla da mu priuštim, on je bio zadovoljan. Ima dana, kaže Nikola, kada prodaja ide dobro, ali i onih kada ne zaradi ni dinar. Neki prolaznici su ljubazni i dobronamerni. O onima koji umeju i da uvrede, ovaj 10-godišnji dečak koji je prerano sazreo ne želi da govori. I on se stvarno uz majku nonstop bio i borio se da bude uz majku i da gleda koliko da je pomogne. I nije išao da skita, da bilo s kim da se druži, nego sam eto tako tu stajao na kapi i prodavao te crteže. Stvarno je divno dete i dobar je džak u školu. Snežana se ne stidi ni jednog posla jer kaže sramota je lagati i biti nepošten i lenj. Tako uči i svog Nikolu. U jednu ruku sam i ponosna što je takav, ja znam da će sutra biti čovjek. Kad poraste, Nikola bi voleo da bude policajac. Želi da završi školu, da se zaposli i da sebi i mami obezbedi bolji život. Svestan je da neće biti lako, ali kaže, navikao je na teškoće i neće odustati.